najverovatnije. Za dva dana izlazi školski list, a vi materijal niste dobili. Nastavnica dolazi za sat vremena, a mi ništa nemamo. Jao, društvo, pa nemamo ništa, Svetog Savija, nastavnica samo što nije došla. Možda ja ipak imam nekakvu moć. I možda sa Svetim Savom uopšte nećemo loše proći. A? Šta kažeš? Nebulazni zor. Više ne postojiš. Sada mi je samo nastavnica što vlada. Stefana, nema. Ubrzo će mu se pridružiti i Jozef. I zajedno će zidati Hilandar. Nakon očeve smrti, Sava odlazi u Srbiju, gde miri zavadno braću Stefana i Vukana. I posvećuje se izgradnji i otvaranju bolnica, crkava, škola i Bavi Savić u Sićevu zatraži od jedne žene vina. I ona mu je dala pun krčak, na što je zahvalio i odgovorio. Da Bog da ovde uvek bilo izobilna vina. Od toga vremena do danas nije ga nestalo, a Sićevčani poštuju i slave Svetog Savu. E, ja imam jednu sličnu. Znate da na ulazku u Sićevačku klizuru postoji selo Prosek. Kada je po legendi, Sveti Sava umora od puta, od jedne žene i tamo zatražio krčak vina. Ona mu je odgovorila, nema dedo vino. Dala mu vodu. On je prespavao u jednoj kući u selu. A ujutru mu kažu da mu je pas nekuda odvukao obuću. Sveti Sava je onda rekao da Bog da u ovom selu svakda bilo po jedno pseto više nego ljudi. I? Je li tako danas? Ne znam. Kažu da jesu. A ti proveri. Dobro, dobro, stavi. Ćao, klinci. Ćao, Zoki. Gle, doterali ste se kao manekeni. Zoki, danas je đačka slava. Mi je prvi put slavimo. Ja recitujem pesmu o Svetom Savi. Ja deveti put slavim našeg prosvetitelja. On vam je društvo za zidovu školu. Stvarno? Zato je ovako stara. Trebalo bi da se napravi novo. Baš sala za pisa. Ma ne. Rasko ili Sveti Sava živo je pre mnogo, mnogo čovekova. Ne kaže se čovekova, nego vekova. Pa to je isto. Mnogo čoveka rođeno od njegove smrti. Deda mi je pričao da su prve škole bili manastiri i crkve. Pa i današnje škole su kao crkve.